Kažu da ona stvorena za showbiz. Moja današnja gošća, Ivana Bugićević. Zdravo, Ivana, dobro mi došla. Zdravo, Siniša, bolje te našla. Evo, prošlo ovo svo ludilo i ovo što se dešava, snimanja, sad imate još par i onda odmor. Reci mi, kada ovako vidiš svoj nastup, jesi zadovoljna kako je ovo sve delovalo? Pa, jesam. Jesam, doduše, uvek može bolje, ali s obzirom kakva je tenzija bila i da smo bili jako kratki s vremenom za pripremu finala, prezadovoljna. Da. Ovi muškarci oko tebe, boga mi, polugoli, je li tvoja baba imala neki komentar? Jeste, imala je. Imala baba komentar? Imala je za ovog dečka Crnca koji je igrao sa mnom. Inače, on se zove Tito. Tito, znam, da. Kako se zove, pa i stala... Pa, sine, kaže, što si gurnula onako onog Crnca, kako ti nije žao? Jer ako, pa baba, to je koreografija. A, kao dobro, ja mislila, kaže, ti ga gurnula, nisi htela da ti priđe. E, kada smo videli onako kako si sredila svoju sobu, naša ekipa Grand Online, kad je radila, onako sve si to prilagodila negde, što bi rekli, svom poslu. I da je tu šminkernica i garderoba i sve, ali ono što mi je interesantno, to je onaj okrugli krevet. E, znaš što mi zanima? Ako ne spavaš sama, ko tu koga vija? Pa spavam sama. Moram da te razočaram. Uvek sama? Uvek sama. Meni je najlepše kad sam sama. Onda, vidi, nema ko Siniša da te davi. Da mu spremaš da jede. Da mu pereš gaće. Da ovo, da ono. Noću da te gura, da ti vuče ćebe. Imam ceo krevet samo za sebe. Ja, pa dobro. Dođe, odradi neke stvari pa ide kući. Popije kafu. Ne. Ja kažem, da bi neko legao u taj krevet mora da zasluši. U taj okrugli? Jes. Ne, inače. Inače? Ali to kod mene teško se zaslužuje. Jesi teška što se tiče ljubavi? Pa jesam. A zašto? Jesi imala nekih loših iskustava? Pa može se reći, ali nije samo to razlog, nego generalno prvo gledam karijeru. Znači, to mi je na prvom mestu. Čekaj, koliko ti imaš godine? 22. Pa, dobro. I prvo gledam ja nešto da napravim sebe, prvo da izgradim, a za ljubav ima vreme. Da. E, znaš šta, mnogi tvoje koleginice su rekli, nećemo mi muškarca naći u kafani, nema šanse. Pa posle su se sve pokajale kao, pa zaljubile smo se u kafani. Je li ima flerta kada se peva negde u nekom kafiću, u restoranu, u diskoteci? Da kažeš, boga mi, ljudsko si biće, ovaj dečko, boga mi, nije loš. Vidi, znaš, nikad dešavalo mi se da primetim lepog momka, ali ja koliko sebe dajem u poslu i na svirci, da ja ono bacim pogled, ali nemam vremena, znaš, da razmišljam o tome, znaš, nego više se dajem da dobro odradim svirku, da to sve bude kako treba, da bude veselo. Zamisli sad kad bi ja gledala nekog dečka, ko šiša publiku, daj dečka. Pa malo ga šmekneš, daš mu do znanja. Tu je Instagram, tu je sve posle. Ne, vidi, jednom sam u životu našla momka u kafani i nikad više. I nikad više? Nikad više, rekla sam, hvala lepo. Jel on pevo, šta će ti pevačica, pitam te pred drugima. Pa nije, ali tražio je tu pesmu. Tražio je? Da. E, ti si malo pre rekla, izvinite, dragi gledalci, da mu mora prati gaće, ti najbolje da nađeš nekog koji ne nosi gaće. I to ti je to. I rešena stvar. Kako se zove, uštedi na prašku, bravo. Ja gledam na uštedu, bre, pa to ti je to. Pa šta? E, znaš šta me još zanima? Sad kada se završilo sve ovo, u ludilu ste svi, svi vas zovu, svi vas žele, jer se plašiš negde da ta magija može brzo da prestane? Jer dešavalo se, znamo svi, dolaze nove zvezde Granda, dolazi novi show program, dolazi sve od... Znači, sad treba da se iskoristi svojih 5 minuta. Naravno. Pa, naravno, postoji ta doza straha. Naprimjer, baš sinoć sam, sedim i razmišljam. Joj, Bože, imam tri meseca do septembra, koliko ima do nove sezone, brzo će to. A još leto? Još leto, da. I razmišljam sinoć... Moram, znači, da razmišljam brzinski za pesmu, to mora sve još da se rešava u skorije vreme, znači u kratkom roku ja moram to sve da završim. Jer dolaze novi kandidati, što ti kažeš, doći će neko zanimljiviji, možda će doći neko poput mene, odmah ja padam u senku. A i zato, kažem, ono, ima ta doza straha, ako se ne potrudim, da mogu lako da...
Da. E si svesna ovako kada pogledaš sve kandidate, ima i boljih i gorih pevača od tebe, što bi rekli, ali svi ste ovde bili fenomenalni što se tiče finala. Interesuje me da li si svesna te neke svoje energije koju imaš. Ja mislim da si ti onako jako dobra za posao. To je neko negde moje lično mišljenje i pesme koje si birala nekada nisu bile možda za takmičenje, ali kako se zove, bile su interesantne. Nisu ljudi pevali Bež Milane moja ružo i tako dalje. Čale mi se nao ružo, ali generalno ljudi hoće nešto novo, već su im dosadile neke pesme koje se stalno vrte. Pa, vidi. Dobro, inače, Bež Milane, moja ruža, to je pesma mog tate. Moj tata je jako opasan, tako da... Znači, navio je ono, povijao onog iz kafane. Dobro, nema veze. Pa nije, ali bio je blizu. Bilo je blizu. Bilo je... Pa, znaš kako... Što se tiče toga, pa svesna sam svoje energije, znaš. I to je, na primjer, nešto što mene je i održalo u ovom takmičenju. Jer, na primjer, dešavalo mi se mnogo puta, ne samo meni. Znam, kad pričam tako s nekim kolegama, oni se poplaše kad dođe, na primjer, neko ko bolje peva od njih. Jao, pa sad ću ja da padnem u senku zbog njega. Ja kažem, mene baš ta energija održava. I ne da mi da se uplašim, jer... Zbog te energije znam ko sam, znam šta sam. Naravno, o svi mi, cela ova ekipa i ova grupa, naravno i takmičari koji su bili, koji nisu ušli u finale, svako ima nešto svoje. Ali, na primjer, od ovih 16 kandidata, isto, svako je poseban na svoj način. Svako. Tako da, kod mene, na primjer, što se tiče toga, nema nikakvog straha. Ono što meni je fascinantno kod tebe, to je taj fizički izgled koji si promenila. Nisi operisala želudac. Nisam. Zaista si onako od jedne bucke došla do devojke koja je vrlo atraktivna. E sad, da li ta atraktivnost je tebi negde isto pomogla na tom samopouzdanju? Kad vidiš sebe na TV-u, pa kad vidiš da je to dobra noga, lepa kosa, sve jednostavno onako na mestu, da kažeš je... Ova devojaka je atraktivna. Možemo predati, ako ćemo iskreno da budemo, uvek smo govorili, slatka je, ali nije zgodna. Da, da, da. A i onim medama, suknjama, dizala si, pravila si haos. Ali sad si opet i u poslu, u show biznisu je to vrlo bitno kako ti izgledaš sada. Pa bilo je, kad sam se prijavljivala, tačnije za ovu sezonu, sa što je bila, prvi krug sam isto bila gabaritna kao i prethodne sezone. I onda drugi krug dolazi, to je pred drugi krug je bilo Ivana, ili ćeš biti ili nećeš biti nešto, mora da se promeni. I naravno, tad je meni Jelena Krleuša baš rekla komentar, moraš nešto da promeniš, nema više meda, nema bombona, nema slatka mala devojčica, ovo je show biznis, rastrgaće te, moraš nešto da promeniš. I ajde, šta je bilo što da promeni? Pa ajde, smršam. Pošto ne mogu da postane muško, ajde barem da zmršam. Ej, da sam muško samo jedan dan. Kakva bi bila da si muško samo jedan dan? Uf. Pa, Boga mi, ja bi bila takav šmeker. Mene bi sve žene jurile. Jel bi menjala ribe? Bi. Bi? Naravno, što da ne. Znači, on... Ne bi ti bilo, baš te, pa onda gledaj Čaleta tvog sada, kako mu, moja ti, obrni priču. Pa bi, šta me briga, da sam muško. Znači, bila bi švaler? Bila bi. E, pa to je Ivančice. Znaš šta je meni još interesantno? Ana Bekuta i ti ste imali onako vrlo interesantno. Znam šta ćeš da mi kažeš. 7 dana karantina, ishrana sve, Ana se zaista zalegla što se tiče tebe i davala ti neke komentare. A je li istina da si spavala između nje i Mrke i da su te nunali? Jesu, nunali su. Rekla sam da su mi pevali i pesmice. Ja sam bila njihova mala beba. Njihova mala beba? Da, da, da. Ali čuo sam da je Mrka, Ana nije ti davala da pušiš, ali Mrka ipak dozvolim. Čika Mrka, sve popušta. Pa bilo je to, znaš kako ono, mama i tata. Tata, to jest mame više vole sinove, a tate više vole ćerke. Tako sam ja bila kod njih. Tako da Mrka je mene gledao ko svoju malu bebicu, devojčicu i onda sve može. Ako da ne, ne možeš ovo, ne možeš ono. Pa kad Jana u poslu, znaš šta... Nemoj da jedeš ovo, nemoj da radiš ovo.
Ništa. Ivana, ako si kidnapovana, trepni dva puta. Trepni dva puta, da, i to je to. E, koliko su se stvari promenile negde u tvom životu od ovog takmičenja, od ove poslednje sezone? Ako uzmemo i fizički izgled, ako uzmemo da si ušla u finale i sve to, mislim da se to negde menja kod mladih ljudi. To ću ti odgovoriti ovako, pošto ima više polja gde se šta moglo promeniti. Naprimer, u privatnom životu nije mi se zaista ništa promenilo. Moji prijatelji su ostali tu i ja sam ostala sa njima. Naravno, uvek kažu ko visoko leti, još niže pada i onda ostala sam prizemna, sam privatan život mi je isti. Ali već što se tiče posla i tako nekih Instagrama, društvenih mreža, dolaze naravno novi ljudi, se pojavljuju. Tu se stvarno dosta promenilo. Ali ovako privatan život, to je sve ostalo isto. E sada, ja sam mnoge ovako sa njima pričao, sa mnogima ovako pričao, posle su postali zvezde, počeli da zarađuju mnogo, promenili se i kažu da novac menja ljude. Da li misliš da slava i novac ipak moraju malo da te promene? Iskreno. Pa mogu malo, ali to sve zavisi, sad ću ti reći, od osobe. Koliko ti dozvoliš tebe to da promeni? Jer, i koliko se prepustiš tome? Jer mnogi u tom momentu i ne razmišljaju, prepuste se u potpunosti i onda poznajem dosta ljudi kojima se to desilo. Jer ajde, ja kažem, dosta dugo sam i u ovom poslu, upoznala sam dosta ljudi sa estrade. Naprimer, ja sam jako dobra sa Darkom Lazićem, moja sestra je jako dobra sa njim i Zet, pa sam onda i ja super drug sa njim. Pisali su već o nama, Darko Lazić u zagrlju i ove plavuše, a niko ne zna da se Darko i ja, tačnije Darko mene zna od malih nogu. Znači, još kad sam bila detence. Ali ne pričam baš lično o njemu, ali znam dosta tih ljudi, sada ne imenujem, koje je dosta promenila slava i novac. Kao Darka. Darka je zaista promenila mnogo. Pa dobro, sad ja ne znam prema drugim ljudima, ali... Ne, generalno kad pogledaš sve, jedan brak, drugi, deca, ludilo, sve. Darko je Darko. To je to, to je on. Samo ću reći, to je Darko. Pa to, da. Onda je drugačiji, ne bi valjalo. A dobar? Dobar. Pa to znam. On je duša od čoveka. E sad, kad od jedne bucke slatke postaneš riba, koliko to onda gledaš da muškarci žele samo da negde priđu, da te muvaju, da ne gledaju o tebi kvalitete, nego kažu, vidi kakva plavuša, vidi ovaj struk, vidi ovo, vidi ono. Svesna si toga. Koliko sada treba onako biti još obazriviji? Jer kažu da su lepe žene najusamljenije. Vidiš, evo ti čist primjer. Pa kad tvoj tata vija, tvoj tata ih sve puškom potera. Tanđara. Kako se zove? Pa znaš kako, vidi, ja, kao što sam ti malo pre rekla, znači, uopšte ni ne gledam to. Obazriva sam, na primjer, dosta. Jer ja se ceo život, tačnije u stvari, od malih nogu se družim sa dečacima, dok su druge devojčice se igrale barbikama, ja sam se igrala u tiće i jurila sam moju braću da igram s njima fudbal. Dok su oni mene, ajde, beži tamo i igraj se sa devojčicama. Znači, znaš kako funkcioniše muški mozak. Znam kako funkcioniše, jeste. I onda... Ali ne funkcionišu muškarci uvek mozgom. To je problem. Pa vidi, ja to znam, zato se i ne dam. Ja to znam, zato se i ne dam. E, ovo moramo da podvučemo. Da, znaš šta? Pesme se jure sada, da vidimo šta će biti. Kako bi volela pesmu da dobiješ? Znači, ja sam ti rekao malo pre, nemoj Ivana samo neke autotunove i tako. Ne, ti si mi za neku dobru pesmu da... Pa nešto poput Biedermajera. Neću da mi budeš frajer, taj neki, da kažem. Ritam, da. Pa mora biti vesela, jer ja nisam niti za autotune, niti trenutno sam za balade. Čekaj da me još malo neko povredi u životu, pa ću da snimam. Ne traži to, molim te, ne traži. Šalim se, naravno. Nije, pa naravno, vesele pesme, to sam ja. Da. E sada kada bi imali izbora da snimiš duetsku pesmu sa nekim iz žirija, nego iz Zvezda Granda, iz finala, sa kim bi to uradila? Joj, čekaj da vidim. Jedna osoba sa kojom bi, ali ovako staviš na papir sa kim bi to bilo uspeh i hit. Čekaj samo da vidim
16 nas, sad mi se sve pomutilo u glavi. Pa braća Kazić. E, pa to, dolaze danas. Stvarno? Pa možda ću ih sresti posle. Ja mislim da bi to bilo opšteno. Pa to bi bio haos. To bi bio haos. Zamisli da sam ja bila u onom momentu umjesto Krstinje na Bini. Šta bi to bilo? Kad su se gurali u onim kolicima. Kad su bili u kolicima. Ja mislim da bi ja uskočila u ona kolica. Pa znaš šta, kolica nisu bila prazna. Nema veze, vidi. Ne, ali Dimitrije, ja kažem, Dimitrije takav kralj i Aleksandar također, ali Dimitrije, to je takva jedna osoba. Njegov brat mi je rekao juče, kaže, sve je super, ali ti znaš da Dimitrije da on nije normalan nikada. Ne, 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 kako mi to kažemo, Dimitrije ima neke prijatelje u glavi. Ali uvek pozitivan i uvek dobro, i uvek su spremni na šalu i tako dalje. Ja mislim sa brat, stvarno sa Kazićima da bi bilo to dobro. To bi bilo hit, znaš. To bi bilo hit. Ali iskreno rečeno, moram da napomenem, s kim bi isto želela da snimim duet, to je moj kum, moja familija, brat Martin Ajdarević. Martin, da. Mi godinama... Ubija kako pe. Da, ali ja kažem eto što sam pomenula. Ali što se tiče Kazića, vi bi napravili, bili bi da, kao slatki grek. Bilo. E, to da, bi bilo, da, kao da, slatki grek. To sam baš pre neki dan rekla. Ja rekao, lepo vreme i slatki grek. Da. A kada bi isključili tvoju mentorku, iz cele te priče, Anu Bekutu. Ko ti je onako najprimamljiviji iz žirija? Da. Pa, Jelena Karleuša i Đorđe David. S njima bi stvarno isto dobru priču napravila. Jer ja gledam, na primjer, po energiji. Kako sa Davidom bi napravila priču? Pa bi. Zato što strog je isto kao moj tata. A ja sa mojim tatom najbolje sarađujem. Da, naravno, zato čovjek ima pušku. Da, da, da. I onda ja gledam, ja mislim da Đorđe David kad bi sa mnom radio, da bi to bi... I prestala bi da pušim i smršala bi još 20 kila i sve. Zato što kažem, to je taj autoritet koji... Je tebi potreban? Da. Ja kažem, mama meni sve, na primjer, kući povlađuje. Dok tata, kad pritegne, nema. Što kaže, ne, to je ne. Da. A sad jedno pitanje onako, moram da budem direktan. Da li postoji, da li si vidjela u svojoj sestri možda malo negde onako da je žao što nije ni ona uspela da uđe u finale? Jeste joj žao. Jer ona je dobar pevač. Da. Pa ne, naravno da je žao. Ali ovo je sve igra... Ne, žao joj je, ali jako je ponosna na mene i skoro je na Instagramu i to jest na društvenim mrežama napisala tako jednu dirljivu poruku što se tiče mene i mog ulaska u finale. Ali mogu vam reći da Svetlana isto ima velike planove koje će uskoro i ostvariti. Mm-hmm. Naravno, tu pesma će doći i sve ostalo. Sve ostalo, da neće naravno, stagnirati neće odustati, ovako. Naravno, neće odustati, naravno. E, sad, jel pucaš da budeš velika zvezda? Pa to želela bi, naravno, ko ne bi želeo to, ali opet, koliko ulažeš, toliko ti se i vrati. Da, kad pogledaš svoje nastupe, šta ti se ono najviše sviđa na Ivani, a šta najmanje? Šta mi se najviše sviđa? Gde uvek nađeš manu, a gde uvek kažeš bravo? Joj, najviše, znači, najveća mana mi je da kada se unesem u ceo nastup, da ja više ni ne razmišljam u pevanju. I koliko puta tako gledam snimak, ja rekao, ali ovde falširam. Jao, šta sam ovde uradila. Naprimjer, kad je bila baš pesma Biedermajer. Da. Sve super bilo dok ja nisam zapucala tamo kod Milija u žiri. Tu sam već i zaboravila i o čemu pevam i šta mi Ana rekla. Na koji ton da pazim. E, tako da to sebi najviše zameram. A to je taj adrenalin koji ti imaš, i energija, da. I onda tome... A šta ti se najviše sad dopada kad vidiš ovu mačku na ekranu? Šta mi se dopada? Pa, dopada mi se to što sam uvek vesela, znaš, nemam onaj momenat gde ne razmišljam kad izađem na binu o tome šta će biti ja i da li će ovo dobro odraditi. Ne, nego ide. Pa kako bude, bit će, ali znam da će to najbolje odraditi kako ume. I pri kraju smo emisije, u stvari ovog našeg razgovora, emisija traje do 15 časova. Čiji te je komentar najviše razbudio, što bi rekao? Razbudio, to ću ti sad reći ovako, to je bilo kad sam se pojavila druga moja sezona, pošto mi je ovo četvrta.
Ali sazrevala si kroz ovo takmičenje. Jesa, ali ne znam, jel misliš konkretno iz ove sezone komentar ili iz cele? Ne, ajde, daj mi definitivno. Iz cele sezone, tačnije, probudio me komentar Jelene Karleuša, to sam jednom prilikom bila objavila, kada mi je rekla, i to ću sad reći u Jeleninu odbranu, pošto mnogi zbog toga napadaju. Jelena Karleuša mi je pre, tačno i te druge sezone kad sam došla, rekla, devojko, ti ne znaš da pevaš. Batali se mikrofona. Znači, ti, devojko, ne znaš da pevaš. I gde sam ja rekla, doći ću sledeće sezone, otpevaću vašu pesmu. Gde ona rekla, ni slučajno, ni ludilo, nemoj da pokušavaš da pevaš moje pesme. I međutim, ja sam došla, eto, prošle sezone i otpevala njenu pesmu gde ona zaplakala na to moje izvođenje, aplaudirala, ali šta je poenta tome? Što želim da kažem svim takmičarima i budućim i ovim što su bili, da Jelena Karleuša to ne govori da bi uvredila kandidata. Što ona kaže? Ovo je jako surov posao i ti ako nisi u stanju da podneseš kritike, uvrede, prozivke, ti nisi za ovaj posao. I ona je na neki način tu mene testirala da li ja mogu da podnesem to što je ona meni rekla da ja ne znam da pevam, da sam ja nekad, da kažem, što brzo puca i što je, kako se kaže, da sam labilna ličnost. Ja bi otišla kući, plačem, a Jelena Karleuša mi rekla, ne znam da pevam, bacila bi mikrofon i jel bi došla do ovde? Ne bi nikad. Ne bi. Nego, eto, jednostavno, ja sam došla sledeće sezone da njoj pokažem, ne njoj, nego tačnije sebi da dokažem da ja to mogu, ali dobro i na neki način nju da demantujem, naravno. I uspela sam u tome i na kraju gde sam ja maltene postala njen favorit, stalno mi je davala odlične komentare, pohvale sve. Tako da, ono što želim da kažem, da Jelena Karleuša, nju najmanju ruku ne želi nikoga da izvređa, nego želi da te pokrene, da shvatiš da to tako u ovom poslu mora. I drugačije ne može. I drugačije ne može. Ja ti želim jedan hit za početak. Hvala ti puno. Da nam se onako, da razmrdaš naciju, da počneš da radiš, da lepo zarađuješ i da se vidimo sledeći put sa novom pesmom i novim spotom. Hvala ti, Siniša, puno. Hvala ti. Hvala puno. Idemo na novu pesmu i novi spot Nadice Ademova, a onda još jedan kandidat iz finala Zvezda Granda. Idemo.